Ulazi Gaga, pokojni Nikolić, u atelje, u klub čuveni, i kaže, deco, jeste čuli, kaže, za ono puškaranje sinoć na Novom Beogradu? Tu je Đuza, Bata Stojković, Butković, ne znam, cela ta ekipa, Pera Kralj. I sad, kao niko nije čuo za puškaranje na Novom Beogradu. I Gaga kaže, pa jedni pušili, drugi karali. Prošlo je, recimo, par sati, tu se izmenila ekipa i Bata Stojković je shvatio da od onih svedoka koji su čuli tu priču, više nema nikog. I on je jedini koji je, još uvek ima tu priču. I sad se tu nakupilo nekih novih kolega i sad on odlučuje da ispriča ovaj vic koji je Gaga ispričao. Jeli, jeste čuli za ono pušketanje sinoć na Novom Beogradu? Kao ovi stanu, nisu čuli ni za kako pušketanje. Jedni pušili, gde mi je karanje, mamo, jedan.